Šta ti misliš o pozlatimo. onoj priči da Vučić i ekipa još samo da uzmu pare od Expa i beže iz zemlje? Ili ti veruješ u taj scenarij? Ne, ja ne vidim da se on priprema za bekstvo iz Srbije ili za predaju vlasti. Posle 5. oktobra su se uzimali milioni evra. Sada se uzimaju milijard, jer na tih 3 miliona evra za rekonstrukciju železničke stanice u Novom Sadu nije neko uzeo 20%, pa naplatio 3 miliona i 6. Nije čak uzeo 50% pa naplatio 4,5 miliona. On je uzeo 500% i naplatio 18 miliona. I isto je tako i vezano za Expo. Znaš, ako treba košta realno stadion nacionalni 200 miliona evra, on će koštati milijardu ili milijardu i 200. Znači, razmere pljačke su enormne i to je nešto što je ljudima veoma teško da shvate. Jer, znaš, svako od nas je video 1000 evra. Neko je video 10.000 i 100.000. A milijardu ili 5 milijardi nije video niko. I kad ti ljudima kažeš, ej, ukrali su milijardu na ovome, to je neki apstraktan pojam.